I zato, draga braćo, ako budemo u momentu da moramo birati između Allahove, između toga da rasrdimo gospodara i da rasrdimo ljude, onda odaberimo da rasrdimo ljude. Da ne rasrdimo uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I zato pogledajte kako nam Allah dželle šanuhu u Kur'anu govori o džehennemu i načinu kažnjavanja. Zatim kada nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala govori u suri Amma, pa kaže fadhuku falan nazidakum illa azaba, akušajte, mi vam nećemo povećavati osim patnju. Jedan broj selefa kaže da je ovo od najžešći ajeta u Kur'anu. A to je zato što se u njemu kaže da stanovnici džehennema, što bude išlo vrijeme, a neki će u njemu biti vječno, da što bude išlo vrijeme da će se njihova patnja samo povećavati. Samo će se povećavati. Neće nikako prestajati. Jer u džehennemu nema smrti. Allah nas od njega sačuvao. Dok s druge strane, Allah subhanahu wa ta'ala, kada govori o stanovnicima džennata, kaže vujuhu jevme idhin nadira ila rabbiha nadira. Neka lica će tog dana biti vesela, zato što će gledati lice svog gospodara. I Allah dželle šanuhu kada govori o stanovnicima dženneta, znači samo na hadis gdje se govori o zadnjem čovjeku koji će ući u džennet. A to je čovjek koji će izaći iz vatre, pa će malo hodati, pa će padati, pa će puzati. Dok ne vidi jedno drvo. Pa će reći, gospodar, daj mi samo da dođem do hlada ovog drveta i da popijem vode. Pa će Allah dželle šanuhu reći, dobro, ali nemoj tražiti više. Pa će on doći, pa kada dođe, nastavit će. Pa će reći, gospod, pa će vidjeti veće drvo, drugo drvo. Pa će reći, hadis je muslimu. Pa će reći, gospodaru, daj mi da dođem do ovog drveta. Pa će reći, zar nisi rekao da nećeš tražiti više, gospodar, samo mi daj da dođem do ovog drveta. Pa će doći. Pa sve tako, dok ne dođe, dok ne čuje glasove stanovnika dženneta. Pa će reći, gospodar, daj mi da uđem. Pa će reći, zar nisi obećao da nećeš više tražiti. Pa će ovaj rob reći, gospodaru, ete stehzi ubi, gospodaru, zar se ismijavaš sa mnom? Gospodar svjetova da se ismijava, pa će muzišeni Allah tabarak wa ta'ala reći, uđu u džennet. I zato stanovnicima dženneta, kada uđu u džennet, biće im rečeno, udhulu u dženne, fama ra'aytu muhu, fahuva lakum. Uđite u džennet, ono što vidite, to pripada vama. Pa će reći, gospodaru, dao si nam ono što nikome nisi dao. Pa će oni reći, vama pripada i više od toga. Pa će oni reći, šta je to? Pa će reći, ridaje, moje zadovoljstvo. A to je da se više nikada na vas neću, ridaje, fela eshatu alejkum ebeda, moje zadovoljstvo, i da se na vas nikada više neću rasrditi.